prazan. 1, 2, 3, 4, 5. Nisko pucam. A gdje si? Nišanio sam centar mase. Ovo je klasična greška u kidanju. Znači cimnem. U onom trenutku kad te ili malo stegneš više ili cimneš. Uh-huh. To su te dve stvari. Ali grupa, zato, grupa je dobro. Zato je dobro. Znači neka ti nišansko polje prođe i malo ide. Uh-huh. Ne da bude samo ovdje, nego neko bude ovo. Uh-huh. Znači da neko bude ovdje. Okej. Olova je gotovo.